0.65. A što je busi jeba? Što se čuda ne javlja? User busi. Če da zovemo Nunija jebote? Ništa, ajde zovat ćemo onda Nunija. Čuda se ne javlja, botonka. Če da zovemo Nunija, brate? Zovemo Nunija na WhatsApp. Zato što je brat iz Bosne, pa da mi ne skida. Pokazao si stvarno. Vidio se broj. Pa dobro, brate. Pa vidio, i on ga je sam objavio, šta ima veze. Gde si, Nunara, brato? Jesi, brate, evo, pucam, malo, prijatelj. Jel streamuješ, a? Da, da, da. Neka, svaka čast. Slušaj, brate, da te pitam, jel si slobodan u subotu? A, u Osijeku sam ti, hajde dođi. Otkud u Osijeku? Pa onaj Vanderkorn ono što ima. Aj, jebi ga, tamo i Nugato i svi jebote. Pa ja, svi smo ti tamo, jarane. Dođi tamo radi, onaj 24 sata, preko telefona. Če, evo sprnja, bro. A ja, ba, što? Aj, brate, čekaj, sve dane si tamo, a? Da, brate, sve dane. Ej, jebi ga, ništa, ja teo da te zovem da budeš gost 24 sata stream. Hvala ti na pozivu, prijatelju moj. Hvala i tebi, ne ispali. A jebi ga, šta si nakon? Šalim se, lagano, lagano, nema veze, nema veze. Ajde svima. Aj, ljubi, brate, aj pucaj tamo, aj čao. Jebi ga, čekaj, će Čoda biti tamo, svi su tamo, a? Čoda ima uključen airplane. Sad ću ga nazvati Čoda. A, Čoda ima uključen airplane. Mari, hvala na Skype. Zovem Vanimi ako nije tamo. Če da zovemo, a ja s Vanimijem nikad nisam bio nešto dobar. Mislim, ono, ne kažem da sam, da smo u svađi, nego ono, nemam pojma, brate. Zovi Staniju. Zovem Lacku, a? Jel ima Lacku sad kako se zove? Če zovem Lacku, a ljudi, a? Jel ima sad nastup negdje Lacku? Šta mislite? Da zovemo Lacku, brat. Ne znam da li kako se zove sad ima nastup. Nema, brate, Nuni, na kraju ljudi, ništa. Teo sam, brate, Nuni da dođe, ali jebi ga, nažalost. Nemoj Čodu tranestita. Sve da zovemo Lacku, botonko. Čekaj. A ne, ovo nije njegov broj, čekaj. Lajkte, braco, stream, bit će možda omegli. Znaš kao, možda. To može. Zajmo Lacku, oba tongu. Mark, hvala na skrajbe. Lajkte ljudi stream. Ne, više šta da pijem, imam vodu, samo pij piva. Lacku će da te nadrogira. Sad ću mu to reći. Sad ću da mu to kažem. A ja ga zovem 11:30, neš jače. Nek Čoda da se javi. Jel ostaje stream? Vidjet ćemo. Ne javlja se brat Lacku. Puši travu. O Bože, isprozivaj ga. Žali se, dobar je brat Lacku, ali ne znam što se ne javlja. To Bože. Zove Barbie Afrikom. Koga? E, Nugato isto na tom festivalu, braću. Nugato je na tom festivalu. Jebote led, na kraju mi niko neće doći jebote. Co Bože. Čekaj, Mihajlo Madić odin da li je potvrdio njega očale. Mihajlo Madić sigurno neće ići na taj festival. Če da zovemo Mikija da imamo što kaže. Arpata. Like to brat stream. E, Miki! E, šta radiš? Ništa, evo me u kombinovanu sobu. U kombinovanu? Krevet. Šta radiš tu? Odmaram. Bro. E, slušaj, šta kaže Zoki, jel možda dođeš ili ne? Ne znam, brate, još se razmišlja, a meni nekako krivo. Što? Pa hoću da dođem, a me neće puste. Jel budan Zoki? A ne znam, brate, spava. Ej, šta spava sad? Jedino sutra da ga ti pozoveš u popodnevnim satima. Aj, podsjeti me, pozovi me, molim te. Podsjeti me. Ajde, će se ispričamo, nije problem, brate, ja sam za, ne bi te nikad odustao od toga, ja hoću da dođem. Bravo. Erik, hvala na Skype, ništa, Miki, ajde, vidjet ćemo. Kad neće niko da dođe kod tebe, onda Miki će da dođe. Pa nije da niko neće, hoće ljudi da dođu, nego jebi ga, neki ne mogu, neki ovo, neki ono, razumeš? Pa dobro, ali ja sam u subotu slobodan i mogu da, samo treba da potvrdim moji roditelji. Bra, ajde, sutra se onda čujemo, može? Ajde, pa Tonga, možda budim na ome da popričamo. Ajde, čao. Ajde, ljubite, ajde. Pići samo i uživaj. Ajde. Lajkte, braću, stream! Geđu smo zvali. Geđa će doći, zovi Dextrova, kada ima 18, jebote, 18 godina.
svi mi izgubit će. Zovi jedina. Pozdrav, brate. Nema ništa od toga i sam znaš, haha. Pjaca, haha. Lajkte, braćo, stream! Idemo na 50 lajkova. Delića. Anju Bla, Nedima Lepića. Ček, Vanimija da zovemo. Ja imam Vanimiju broj, čovječe, da. Pa i Vanimi će vjerojatno biti na tom, kako se zove. Vanimi, stani. Vanimi. Pa i Vanimi će, brate, biti... Kako se ja njegu upisao? Marija, hvala puno na subscribe. Ček, ja nemam broj od Vanimija. Kako jebot imam, bio sam ga zapisao, čovječe. Evo ga, brate, Vanimi. Baka Prase. Pa ne znam, brate, Baka Prase, ovaj... Posvećat ćemo se on i ja u live. On je moja konkurencija. Kako se ja njegu upisao, čovječe? Pero, hvala puno, brate, moj, na 2 evra. Evo ga, Vanimi, evo ga, našao sam ga. Lajkte, braće, stream, kombinovana soba. Zovi Bibija. Čuda. Zovi Vučića. Pero, hvala na 2 evra. Sini kralj se izbaci pjesmu, jedrimo nebom iznad grada. Uskoro. Eto što priča. Ajde, Vanimi, jeboti, on se drogira. Zovi bracu Gajića. Pa ne, ni njegov broj, nisam se nikad ni dopisivao, ni čuo sa bracom Gajićem, tako da u kombinovanoj sobi ćemo ga ubaciti. Neće se ovaj javi, brate. Goldenita da zovemo. Može, može. Ne, ovaj drogiran isto. Evo to. Ovo je snimi, jebem te. Alo, Vanimi, bre, šta radiš u subotu, Botonga? Evo, poslao sam mu glasom, pa možda odgovori. Mislim, odgovori će, nego kad, ne znam. Ljudi, odloži live, ma neću, ma ne, ako budem odložio live, ljudi će me ubiti. Nema ljudi više odlaganja, jebi ga. Znači, 24 sata stream mora da se odradi, nema veze, ako neće biti gosti, šta da radimo? Neću više da odlažem streamove, mislim, 24 sata stream, nema šanse. Ljudi, hoćemo li na Omegle da idemo, a? Ima priču, bre! Hoćemo li na Omegle, a? Šarke, kakve Šarke, bre? Zove Šarke ti Bobija. Mislim, dobri su to momci, ne kažem, ali ono, nemam pojma. Ljudi, ajmo na Omegle, a? Ili ćemo na TikTok. Znači da sad stream sam. Ne, ja veži sam, brate. Šta, ja ću napraviti content i sam. Ne brinite, ljudi moji.